haos tokom emisije. Tokom emisije pitanje novinara došlo je do onoga što su mnogi željno očekivali. Suočavanje između Miljane Kulić i Ivana Marinkovića. Miljana je tom prilikom izdala šok detalje susrta Ivana i malog Željka, navodeći da se on ružno ponašao prema njemu, te da je sam rekao da nema osjećaja ni za Željka ni za ćerku iz prvog braka. Međutim, Lazar Čolić Zola se uključio i nije ostao imao na njeno izlaganje, pa je udario na majčinstvo govoreći da se i nije nešto pokazala kao majka, te da treba da se zahvali Mariji koja se brine o njemu. Da se ne lažemo, nisi ni ti pokazala neku veliku ulogu majke, imaš sreću što imaš Mariju, rekao je Zola. Kakva god da sam majka, bar sam se borila za Željka dok Ivana ne zanima. Borila sam se, borim se dalje. Ostvarila sam u sve što jedno dete treba da ima, a Ivan nije to uopšte pokazao. Bar sam u svoje dete. Najbolja sam majka na svetu, Željko me voli zbog toga. Ti si udaran na patetiku da te otac nije zvao, sve si slagao. Željkova situacija realna, on oca ne viđa, a tvoj otac je tebe želeo da vidi i zvao te u Nemačku da radiš, uzvratila Miljana. Red je da njih dvoje pričaju o tome, istakao je Zola.